Sveti Jovan Zlatousti, zlatna truba pravoslavlja. Spomen ovog svetila crkve praznuje se 13. novembra i 30. januara, a ovog datuma praznuje se prenos njegovih česnih moštiju iz jermenskog sela Komana, gde je kao izdanik umro, u Carigrad gde je ranije kao patrijarh upravljao crkvom. Kada se navrši 30 godina od njegove smrti, patrijarh Prokulo drži jedan govor u spomen svoga duhovnog oca i nastavnika, i tim govorom toliko razgori ljubav naroda i cara Teodosija mlađeg prema velikom svetitelju, da svi požele da se Zlatoustove mošti prenesu u Carigrad. Priča se da se kovčeg s moštima nikako nije dao pokrenuti s mesta sve dok car nije napisao pismo Zlatoustu, moleći ga za oproštaj i prizivajući ga da dođe u Carigrad. Kada je ovo pokajno pismo položeno na kovčeg, kovčeg postane sasvim lak. Pri prenosu, mnogi bolesnici koji se dohvatiše kovčega ozdraviše. Kada su mošti prispele u prestonicu, tada je car ponovo nad moštima molio svetitelja za oproštaj, u ime matere svoje, i to kao da ona sama od sebe govori. Dok ja živeh vremenim životom, pakosti učinih, a sada kada ti živiš besmrtnim životom, budi koristan duši mojoj. Slava moja prođe i ništa mi ne pomaže. Pomozi mi ti, Oče, u slavi tvojoj. Pomozi mi pre nego što budem osuđena na sudu Hristovom. Svetitelj unešen je u crkvu svetih apostola i postavljen u presto patrijaršijski. Prenos moštiju svetog Jovana Zlatousta izvršen je 438. godine.